Ćao. Sad mene žene pitaju, kaže, koji ti to puder koristiš na tvom licu, na mom lepom licu? Ja koristim ovaj puder, zove se Wet n Wild. Stavit ću mi ovdje slikicu, nemoj da se sekirate. Nego kako da se koristi puder, znaš? Ne treba puder da se stavi puno, znaš? Šta je radim? Ja ovdje stavim malo ovaj poklopac, samo malo, znaš, ovo licko. I šta sad? Ja to polako dodajem. Dodajem ovdje, dodajem onda i pomalo, znaš. Ne treba tu nešto puno. Ako vi vodite računa o svojoj koži, onda vam je koža potpuno okej. Ponekad može i bez pudera, ali pošto eto smo na kameri, pa ovdje imam svetlo, da se ja ne bi mnogo sijela, znaš, onda ovako malo samo, ali onako malo po malo, znaš, ne puno, znaš. Eto ga, važi, ajde pa će se gledamo, važi, ajde ako pitate nešto, imate neko pitanje, javite mi, aj važi se, čao, čao.